Zdravo svima i to je to. FIFA igra se danas. Je. Promaši prazan gol, čovjek. I nijesta glupje. Igramo Barca protiv Granade. Znate nešto to smrdi. Smrdi prdavo. Smrdi tuki. Smrdi tuki, deco. Tuki. Samo kaže da smrdi neki tuki, ali nije tačno. Tačno je. Pa tuki ne može da smrdi. Šta je tuki? Messi. Pa tuki je banana. Lionel Messi. Gol. Gledajte samo ovaj prelepi gol. Messi to zakucava u 6. minutu. Opa, bato. Ide Messi. Long shoot Messi. Naravno to pogađa stativu. Jesam ja pravi nesretnik. Carlos Puyol. Xavi Hernandez. Znači, 50 subscribera. Majko ti. Majko smeta. Znači, bit će klip upoznajte moju sestru. Koja nema ime. Koja je bez imena. Zove se Nemam imena. Ma baš ti ga verujem, a? Ona se zove Nemam imena. Ma nije tačno. Tačno je. Evo pitajte. Nemam imena. Kako se zoveš? Anđelija. A sad je lupila. Namerno je lupila. Ja Nisam. ne lažem. Ja sam barem iskren. Tuki ne može da prdi, jel da? Pa ko je onda iskren? Moja baba! Jorka. Puši mi ga. Anđelija. Long shoot Messi. A ti long shoot ko moje jaje. Desno ljudi jaje, desno. Uvek pocepajte desno jaje. Ako pocepate jaje, to će Ovdje je lopta. Nije, čekaj, pa gdje je lopta? A tu je. Tu. Loptice. Ovdje. Nemoj to da radiš. Da, nema lopte. Nema veze. Ovo je ko pes. Loša grafika. Najbolji igrač. Alexis Sanchez. No Messija. I jedan izbija u aut. To jest, nije aut. Ma šta onda ako nije aut? Onda je dupe. Ma šta? Sad je Ili aut. tvoj nos. Tipa. Gdje je lopta? Tu je lopta. Okej. Purarara, Messi to promašuje. Ton. Puš. Ne. Evo Arabi. I brani Viktor Valdes. Desnom nogom. Desnom. A to je leva. Ruka. A ne noga. Idemo. Lopta. Anđelija, budiš tu još jednom odradio otpuštenost. Je. Anđelija, nemoj Šta? to da radiš. I onako je plavo. Pa šta? To je zbog Mateje. Matea bio pa mi sve uništio. Matea,
Pozdrav za tebe u klipu. Pozdrav od Matej. Mesika. Jedva čekam da budem otpuštena. Jej! Snimaj lepše. Pa to je takva slika. Nije. I ja. On mi je lupio po dupetu. Zato što si ti mene lupila po dopisu, kumari. Da li to postoji? Postoji. Budite sigurni, deco. To postoji. Napišite da li to postoji. Anda Bugusu, kumara. Da Kada to... pogledate snimak, napišite Možete i odmah napisati. Iz ovog momenta. da... Prošao je ovaj moment. Sad ću da pročitam u komentar. Ajde. Napišite u komentarima da li to postoji. Postoji. Da, postoji. Like ako postoji. Like i subscribe. Na ničiji kanal. Na naš kanal. Na Messijev kanal. Na Lionel Messi. Pa nema tog sad. Spasi me! Spasi me, Viktor Valdez! Viktor Valdez! To je Jodi. Jodi, najlepši. Zbog tebe smo izgubili ovu bitku! Amš. Jebem ti. Long shot. A ti long shot. Tamo snima. Ako tako nastaviš, nećeš biti otpuštena. Dobit ćeš još veću platu, batine. Okej? Batine. Joj. Moja maca i dalje čeka u njenoj kući. Ma kakva mačka? Pa ova ovdje u igrici. Jebem ti igricu. I ti imaš tu igricu. Nemam. Ja imam Cat Simulator 5. To nije Cat Simulator 5, nego samo Cat Simulator. Baš nije. Spasi me stativa. Spasi me stativa. Spasi me stativa. Spasi me stativa. Ne čeka više. Nek se igra igrica, ja ću ovo malo da zezam. Mladene. Pa igra igrica sama. Stani. Raspali tu loptu! Đubre. Ajde nek igra sama, ti snimaj. Neću. Ide Alexis, Alexis! Alexis Sanchez ne promašuje! Alexis Sanchez! Alexis, Alexis. Pogledajte samo taj divni gol. Pusti! A to je moj. Igra tvoj. Evo sad ću baš da... Ne! Nije još sve gotovo. Vi niste vidjeli, ali on hoće da mi oduzme igricu. Vidite? Da, fuck. Spasi mene, kupac. Snimam kako igraš moju igricu. Mladene, pusti to. Evo vidi kako. Ovaj čeka i tu. Gura go. Sam od sebe. Mladene. Šta? A to je trajalo 15 minuta da se uključi. Nije 15 minuta trajalo. Trajalo je 7 sekundi. I 5 Ne, sekundi. nije. Jeste. Ne, nije. Napišite u Ti komentaru. si trajao. Trajalo je 5 sekundi. Ne, nije. Znači ja sam rešio svoje obaveze. Te obaveze su bile oko... Neću da kažem. Morala sam da telefoniram. Jako dugo. Dugo je tako.
tako sam morao dugo da telefoniram. Jeste. Ne, nije tačno. Jeste. Napišite u komentarima da li je telefonirao. Otkud oni znaju? Ja ću da napišem like. Kako možeš da napišeš like? Like. Pogba, Vidal. I Messi. Tu su. Pajde. Šalim se. Messi najbolji. To. Eto mu kad radi dribling. Eto mu. Kad se dribla sa mnom. Ja njega okrnjati, on mene pustiti. Ja njemu dati go, svi budemo srećni. Ja pobedila i svi biti dobri. Koliko snimamo? 10 minuta. Imamo još 5 minuta. Stvarno 10. Ko je uspio? I da, mi ćemo staviti pauzu, pa kad budu penali ću. Pauza. Ćao. Pauzica. Mala pauzica. I vratili smo se posle pauzice. Idemo na penale. Fuck you. Jesus Christ. Ajmo, Valdes. U gornji spasi ga, Viktor. Ama se sije na novom. Jebem ti mater. Dok on puca. Jose. Ne to, Mladene. Ovi drugi nisu otključani. Samo onaj. Koliko? 0-0. Čavi donosi sreću, Čavi. To dole. To Jose House. Ej. Ama se sije na novom. Mladene, snimamo još 3 minuta. Je. Jeb. I promaši. Naravno da će promašiti. Idemo po sredini. Ajmo Dani Alves. Sredi ga Dani. Ako sad... To pobjeda Barca. I to bi bilo to. Ćao. Ćao.